Ej, pošto je lepo vreme, meni je dosadno, došao sam opet u Pančevo da vidim kako je kad malo zeleni i kad je sunčano vreme. Subota, jedan popodne i ja me kod ove pešačke ulice. I ulazim, da imam kako je živahno. Bašte su stavljene. Znači, kafa će se piti napolju. Kako se ovo zove, višnjica ili trešnjica? Na moj omiljeni braziljero. Ovo ne znam šta je. Veoma je živo i super. Ovaj snimak posebno pravim za mog velikog prijatelja Baneta iz Toronta. Da se seti gde je momčio. I ovde kod hotela je jako živo. Super dan. Ozelenelo. Park Kralja Petra. Hedonist. Vremena se promenila, sada je ruska medicina najbolja. Nije više Nemačka, kao nekad. U ovom delu ulice nema ništa, kako mi se čini. Pa ću se vratiti natrag. Sad treba napraviti najtežu odluku. Gde sesti na kafu? Zna se, gde je uvek, u Brazilera. To je to. Ćao.